kad sam potpisivao, iskreno nisam toliko razmišljao o broju utakmica. Naravno da sam razmišljao da ih odigram što više i sa puno uspeha, a sad o tačnom broju nisam baš toliko razmišljao. Eto, drago mi je što sam ušao u klub 100, nadam se da će ih biti još dosta. Pa ja mislim da je ta neka porodična neka ovde energija koja vlada i u klubu i u slačionici i sa stručnim štabom i pre svega sa našim navijačima, jer stvarno ti navijači su nešto što je posebno i u bilo kom drugom klubu gde sam igrao ranije nisam to doživio kao što sam ovde doživio sa našim navijačima. Tako da mislim da je cela ta energija koja nas drži ovde i stvarno je lep osjećaj kad ređaš uspehe sa klubom kojim voliš. Zvezdaši, molim vas da velikim aplauzom pozdravite Nenada Krstičića koji je 100. meč za Crvenu zvezdu odigrao na 167. mečku derbiju. Krestovac. Stvarno kad sam video da mi on uručuje dres, stvarno mi je bilo nekako posebno drago. Viđam ga često na treninzima ovde zato što je kod nas sad u stručnom štabu, tako da stvarno mi je bilo izuzetno drago što mi je takva zvezda i legenda dodelila dres. Sinoć nisam uspio da ga pokupim zato što je bila kiša, sad mi je trenutno u kolima, smislit ću neko izuzetno lepo mesto za taj dres. Pa iskreno, jedino što sam sačuvao je dres iz Salzburga. To je jedino što mi je onako u kući i što je uramljeno i to mi je jedini dres koji sam ostavio. Sigurno da mi je onako ostalo u sjećanju i da mi je drago što sam debitovao na derbi i 100. utakmica mi je bila derbi. To mi je sigurno drago, a neki najlepši moment i ono što će mi ostati sigurno do kraja života, to je taj Salzburg i ta prva Liga šampiona. Gledao sam baš skoro zato što sin moj sad pušta dosta te klipove na YouTube-u i onda sam gledao baš skoro sa njim. Stvarno to je neka utakmica, to je posebna utakmica za nas i za mene. Kad se setim samo te emocije i tog punog stadiona naših navijača, iako smo igrali u gostima, svi smo nekako verovali u prolaz i eto ta prva Liga šampiona se ostvarila preokretom, tako da sigurno jedna bitna utakmica za mene, za moju porodicu i za ceo klub. I ranije sam igrao tu Ligu Evrope, Ligu šampiona nisam, odigrao sam sa Zvezdom, sa drugim klubima nisam, ali nekako kao što sam rekao malo pre, sa ovim navijačima je stvarno sve drugačije i ta Liga Evropa i Liga šampiona i sa ovim klubom to je stvarno neopisivo. Tako da sve to ranije što sam igrao se zaboravlja sa ovim ovde što sam odigrao sa Crvenom Zvezdom. Ja dok sam bio u tom prvom mandatu uzeli smo samo titule, nismo uzeli duplu krunu. Bio mi cilj da uzem duplu krunu, eto sad ove godine imamo to da ostvarimo, tako da eto to mi je neki izazov i to stvarno želim svojeg srca da osvojim tu duplu krunu sa Crvenom zvezdom. Pa iskreno najteži period mi je bio taj kad nisam bio ovde, jer to mi je ono, stvarno i u prvom mandatu i sada doživljavam sve lepe trenutke u Crvenoj zvezdi, tako da mi je najteži period bio kad nisam bio ovde. Nešto što je se promenilo, ja iskreno ne vidim, tu je i dalje vlada ta pozitivna energija, i dalje se ređaju uspesi, tako da, eto, kao što sam rekao malo pre, da se zasladim sa ovom duplom krunom i to će mi biti ono nešto što stvarno želim sa Crvenom zvezdom. Tako je, stariji sin pogotovo, evo sad će on 8 godina još malo, on već lepo kapira sve šta i kako, non stop mi traži da dolazi na utakmice, sad je počeo da traži da hoće u karantin da ide. Tako da ide to sve super, ide sve svojim tokom, oni su stvarno uz mene svim srcem, podržavaju me, puno mi znači njihova podrška i stvarno eto bez njih stvarno bi mi bilo teško, tako da sa njima mi je uvek sve lakše i kad je neki teži trenutak i kad je neka mala povredica, uz njih sve to prebrodim lakše. A supruga, kad sam završio i kad sam mi uzao telefon, video sam odmah njenu poruku, tako da mi ona pročestita. Ima baš dosta igrača koji su, evo, ima i dosta koji će u klub 200, tako da ima nas dosta u klubu 100, tako da to je među nama je sve to kao spontano. Pa pamtim Krasnodar, eto, ja sam tad potpisao na taj dan, tako da sam bio dole na atletskoj stazi, baš ispred Severa, tako da eto, taj Krasnodar će mi ostati u lepom sećanju i bila je stvarno fenomenalna atmosfera.
prva Liga Evrope posle dugo godina i bio, kao što sam rekao, potpisao sam ugovor, ostvarila se Liga Evrope, tako da stvarno je bio izuzetan dan. Tada još nije bilo pitanje da ćemo ući u Ligu Evrope ili nećemo, ja sam potpisao baš zato što sam verovao da ćemo ući u Ligu Evrope. Isto kao godinu dana posle toga verovao sam u tu Ligu šampiona i borili smo se svi za to, osetio sam da je to takva atmosfera da moramo to da ostvarimo. Svi su u klubu verovali i stvarno nekako kad u glavi tako svi verujemo i kad uđemo sa 100% i mora da se ostvari to. Sa verom u Boga stvarno smo svi smo tako ušli odlučno i ostvarilo se ono što smo želeli. Pa i mnogo, stvarno mnogo, jer ovo je stvarno veliki klub, veliki je pritisak, moraš svaku utakmicu da pobeđuješ. Nije lako stvarno da se nosiš sa svim tim, ali dobro, ako hoćeš da igraš u ovakvom klubu, to sve mora da ti postane neka rutina i sa tim da se budiš i da spavaš sa tim. Tako da nije lako stvarno, ali je lepo stvarno. Pogotovo sad u ovoj našoj novoj teretani, baš dosta treninga imamo, tako da velika je to brojka. Roditelji, da, uglavnom to mama skuplja i ona ima, kad odem ima kod nje u fioci, stvarno čuva sve iz novina i dok sam još mali bio, sve ona to čuva i kolekcionar je toga. Baš sad skoro kad smo bili kod mojih, video sam čak i tata i mama čuvaju i one kasete imaju sa nekih utakmica, tako da stvarno je lepo i eto, ja bih volao isto tako sutra za mog sina da skupljam i da čuvam to sve za njega. Pa evo, prvo da poručujem navijačima da im se zahvalim stvarno za ovu divnu podršku što nam pružaju svih ovih godina, da nastave tako da ćemo mi stalno davati sve od sebe na terenu i da očekujem da nas podrže do duple krune. A što se tiče zahvalnosti, eto, moram da spomenem moju pokojnu baku koja me vodila stvarno do 16. godine me vodila na treninge i ona nažalost nije više s nama, ali ona je najviše, da kažem, zaslužna uz moje roditelje koji su bili tu da me, da kažeš, na neki način usmere na taj put, a i moji supruzi sada i deci koji me podržavaju sada u ovom periodu. Pa jesam, iskreno, zato što tata me jednom doveo ovde na stadion i gore sam baš stajao ovako na ogradi i držao sam se i tata mi je pričao jednog dana ćeš ti ovde igrati i stvarno, eto, to se ostvarilo i eto, odigrao sam isto utakmica, tako da jesam, stvarno sam sanjao o tome.